Okej, ljudi, danas je jedan veoma pakleni dan, jedno veoma pakleno jutro, tako da odlučio sam kako da ga još više onako zeznem, pa igraću igricu koja se zove Tower of Misery. Znači, ovo mi je, mislim da sam ovo već jednom igrao, nemam pojma, ali baš dugo nisam igrao, tako da odlučio sam da se vratim, da vidim da li sam bolji, gori, lošiji ili šta god, tako da idemo odmah. Znači, poenta ove igrice je kao i u Tower of Hell, morate da se penjete i da završite ovaj prelepi obi, ali kao što vidite, ovo mi izgleda još teže. Ja, bože, ja ne znam ni da skačem ovde, bukvalno. Ja ovde bukvalno ne znam ni da skočim, a evo vidite, već sam se iznervirao. Znači, tek, znači, bukvalno ne mogu da verem. Znači, tek što sam ušao u igricu, tek što sam ušao, tek što sam bilo šta uradio, ja sam se već iznervirao, tako da ne znam, ne znam, pogledajte, znači, ne znam. Ne mogu, znači, čekam na ovu rundu, ne mogu, znači, ne mogu, znači, nema šanse, ne, znači, čekam, čekam. Evo sad će novi level, tako da ovde ću sigurno da bude mnogo bolji. Mislim da onaj level prosto nije bio za mene. Evo ga, evo ga, evo ga, evo ga. Okej, ne mogu da prolazim samo. E, super, mogu samo da prođem ovako. Ne moram da se mnogo mučim. E, tako. Eto, vidite, ovaj tower je mnogo bolji nego onaj. Vidite, ljudi ne znaju da mogu samo da... Jo, kako sam se usrao da ću da padnem. O, moj... O, ne, bra, ajel... Kake ti sreće, moraš biti da crkneš. Vidite, neko ne može da se popne. Ja barem mogu da se popnem, mada jeste da sam crko, ali barem sam se popeo, razumete? Nije ono kao da se nisam popeo, tako da... I opet sam... o moj Bože, kakav je ovo život ovakav. Kad ne mogu da skočim, ne mogu da ništa... Nek neko pozove doktora za ovakve igrice da mi pomogne da me izleči od nubarstva u ovim igricama. Joj, kuku, majko, lele živote. Znate što, ja bih stvarno volio da se ja kao zezam, znate, kao noob za video, ali ja zapravo ne znam ovo da igram. Znači, ja zapravo ne mogu, znači, katastrofa. A znate što je fora, ja volim ovo da igram, u tome je fora, ja volim ovo da igram. Iako znam da nisam dobro ovome, znam da nisam dobro ovome, ja volim ovo da igram. I u tome je problem, razumete, ja ću ovo da igram stalno, čak i ako 100 puta saznam da nisam dobar, ja ću 100 puta da ponavljam. I ponavljam, i ponavljam, ponavljam, i 100 puta da govorim da nisam dobar, da nisam dobar i nikad neću, ono, prestati, tako da... Tako da džabi meni ovakvi videi da ja snimam i da govorim da sam noob, kada ja znam da sam noob, ali prosto ja neću prestati da ovo igram, verovatno ću prestati da snimam, ako ne izađe neki dobar taver, ali da igram, kao da igram, to da prestanem, sigurno ne, tako da... I morao sam da padnem, ali ne znam da li vi ljudi imate to, kao znate da nešto u nečemu niste dobri i znate i ne treba niko da vam kaže da niste dobri, vi znate da niste dobri u nečemu, ali vi i dalje to nešto radite, šta god da je, znači nebitno, u pevanje, da ste loši u pevanju, vi dalje pevate. Ili evo, na primjer, ja, znam da sam loš u taver igricama, ja i dalje 100 puta igram taverov igrice, znači nebitno, bukvalno nebitno. Joj, živote, oj bože. Oj, kuku, ja kuku, lele. Okej, ljudi, ne mogu, ne mogu, znači ne mogu ni ovu rundu, ne mogu više, znači meni glava, znači ovdje me boli, ljudi moji, evo tu. Tu me boli, tu me boli, tu, ja ne mogu, ne mogu više, ja bože. Znači čekamo na ovu rundu, ne mogu, ne mogu, znači. Joj, vidite, ja sam sada postao level 1, joj kako lijepo level 1, vidite, nisam više level 0 nego level 1. Okej, nova runda, da vidimo, okej, skači, dobro, gde sad, aha, tamo, joj bože, ja ovde ništa ne vidim, ne vidim od ljudi ništa, bukvalno, čekajte ovako, dobro, i sad skočimo ovde, joj, aha, kuku, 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 tvoj mozak najmanji. Ma ko mi kaže? Ema mi kaže da mi je mozak mali. Ema, joj, Ema, Bože. Okej, bravo, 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 bra, ne, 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 ne i ne.
Zašto? Bukvalno zašto? Bože, smijem li se ubiti? Možeš se ubiti, Ema, slobodno. Znači, vidite, ona nubara tamo, brate, pro. Znači, završila ceo obi. Znači, nubara, brate, nema ni skin, ni jedan Robux nije potrošila. Ona je vama pro, ljudi moji, ma pro, pa pogledajte. Znači, nije laž, nije prevara, stvarno je pro, pogledajte. Skoro završila celo, mislim, sad malo pada, ali opet i to je nešto, nema veze. Joj, vidite, možemo da stavimo da svi eksplodiraju. Šta je ovo, server shout, šta? Server shout, šta to znači? Ajmo, server shout, šta god je ovo, server shout. Ja sam pro, ja sam pro, Evo ga, i sada je svima stigla poruka da sam ja pro, da svi znaju da sam ja pro, tako da, eto. E, ljudi moji, vratio sam se, evo me, znači, izašao sam iz servera da bi uradio nešto, tako da sada sam spreman da pobedim, znači, sada ćemo, znači, igrat ćemo ovu rundu sada i onda idemo na ovu rundu i u tu rundu ću sigurno da pobedim, ljudi moji, znači, nema šta, sigurno, znači, to je to, znači, piše mi se dobro, zvezde su na mojej strani, vidjet ćete, tako da, lagano sam prešao, ono, jeste vidjeli? Ma to je to, kad si pro, nema šta, eto, kad si pro, ne. Evo ga, novi taver, ovako idemo. Idemo ovako, znači, skip stage, doviđenja, onda idemo opet, skip stage, doviđenja, onda idemo opet. Skip stage, doviđenja. Onda idemo opet skip stage, doviđenja. Skipovao sam pola stage-a, ljudi moji, pola stage-a sam skipovao, tako da što da vam kažem, e tako, sada, jau, šta je sad ovo, lili, okej. Evo, Jovan je završio taver, ljudi moji. Evo, gotovo, vidite, završio sam taver, završio sam, da, to je to, evo vidite, pogledajte, završio, ha, eto vam ga, ja sam pro, završio sam ceo taver, lagano sam završio ceo taver, tako da što da vam kažem, sada da vidimo, idemo ovdje, eto, viner, blago meni, eto koji sam pro, eto, ima se, može se, ljudi moji, ako ne možete da uradite onako pošteno, onda varajte, kupite sa robuksima i eto ga, moja sreća što imam robuks, čekajte, sad ćemo da eksplodiramo sve. Ova je došla na kraj i onda sam, eksplodirao sam je i onda nije uspjela da završi zato što nije otišla na ono belo, tako da nema na čemu, uopšte mi nije žao, ljudi moji, uopšte mi nije žao. Tako sam brzo pobedio da je to nemoguće, tako da niko ne može mi kaže da sam ja noob, zato što sam prešao sam ceo taver. Okej, ljudi, stigli smo do kraja ovog videa. Šta smo naučili danas? Ako ne možete da uradite nešto, kupite ga sa parama. Mislim, logično, vidjeli ste, mene nisam uspio da pređem, kupio sam sa Robuxima i sve sam prešao. To je bilo to za ovaj video, ako vam se svidio, lajkujte ga, a mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!